ti malo tamo da ja tebe snimam. Gde je malo? Tamo snima. Neću da. Da imaš sad da je došao posle 8 dana pa da kaže. Mora da ima u sebi, ne smiješ da spati u gledu. Kako? Mora da si ajhvan. Svaka čast. Predsjedniče, nemam reči. A dobro, drago mi da vam se sviđa. Ne, a ja sam strava kritičar. Ali ovo je baš za poštovanje. Ove... Malo da unesu preokreta u srpskom golubarstvu. Ja, neće slušati, to je potentno. Potentno, nadobudno, neće slušati, nego je se ne pametni. Ne znam ništa. Kako dođe da vidi? A, kad bi ja pustio, pa nije u Zoološki vrt, ne da mi ja druženje, sa mnom i to. Sa mnom nema toga. Nema vremena za budalu. Ma i, ću pričati s normalnim ljudima, prvo mora budeš vaspitan, kulturan, neću budeš bitanga. Bitanga neće se družiti, neće se družiti bitanga da bi bio na ulici po ceo dan. Nisam pravio ovo, razumiješ da pravim promenadu. Vidite su me ozbiljni ljudi, ozbiljan golubar, domaćin čovjek, pristojan, kulturan i da mi ga dovede neki moj prijatelj. Znači, ovo, kada mi zvona kapi, mi došli. Dobar dan. Ja gledam, ko ste vi? Pa mi smo tu nikoga, nije niko tu. Bravo. Nikola, curca nosi telefon. Aha. Da. Mladi su lepotan. Mladi su baš pravi, nema reči. Reki. Možda je Vladimir Žorić. Nije, ovaj Darko mi zvao ovaj. Amerikanac se ga znam. Držu golove kosti i jednu zlatnu auto. I to se peti nešto sve. Ne znam, samo znam da ima jednu zlatnu auto. To smo ja gleda nabili. Alo, Minđuša već ima 14 dvocifrenih rezultata te moj golove. 14 dvocifrenih. Ne zezanje bi. Pazi, Minđuša oker, Minđuš trgovani, gura, daj. Si bre golubar ozbiljan. Ima tu priče, savjete, mnogo cenim ko golubar. Ali moraš da imaš, gde će boginje preležiš. Pobij bre, šta si vezan? Dođeš, hoćeš crne alke. Evo ti nosi ih, pari. Znači daću ti, brate, pari, ali sine, skloni ono. Ljudi ne kapiraju. Što više unosiš golubova, ovog, od Janka, od Marka, sve što može ti se desiti sudar i da dobiješ hibrida koji će samo da leti. I ništa neće da da. U najboljem slučaju. Da, ako leti. Moraš imaš golube koje su vezani, krvno su vezani, imaju iste Iz osobine. jednog osnova da iz korene idu. A isto ih hraniš, neki traže golube više hrane, neki manje, neki više Kad bi tebe. došao Vuket, tako kad bih rekao, koliko bi trebalo džakova da nosimo Koliko hoćeš, A, koliko hoćeš, najviše iz Vuketa, koliko brci, hoćeš, koliko hoćeš. 600 komada, evo. To je koliko kilograma? Zato ću mogu da shvatim kako mu je teško, si posjetiš sve to, mnogo para, mnogo truda i sine nemaš ni vis. Jao. Ja sam pravio takve golube, mene uvek što je nerviralo, kao klinca. I uvek što sam se najviše plašio to da nemaju golubu visu. Onda sam rešio, prvo što ću napravit ću golube koji idu visu na svako vreme. Da. Na svako vreme. To je osnovno. Jeste to jedno vreme u Srbiji bilo katastrofa da visi. Užas. To što se svi hoće se prave pametni kao znaju oni. Sad kaže, uzeo sam tipera koji leti 18 sati i ovaj čuban leti 10 sati, ja budu napraviti. Svi će lete 15 sati. Ono, neće da mrdne od krova. Nije to tako, bre. Da je to tako, pa svi bi bili golubari. Tako je. To je ono isto, kaže, majka lepa, glupa, tata ružan, a pametan. Po kojom sad pravilu deca moraju da budu lepa i pametna? Zašto neće biti ružna i glupa? Glupo, bravo, bravo. Zašto uvek ideš na onu opciju koja odgovara ti? Pa lažeš sam sebe. Da, to je to što smo mi skloni. A čovek u očaju hoće da prihvati sve laži i sam sebe da ubedi da je to tako. Najlakše. A ovde najlakše padneš u oče kad držiš golube i pogotovo kad imaš promašaj. Jedan, drugi, treći, peti. Tu najlakše padaš. I šta kažeš, Vlado, kad... Samo je brat rođeni.
Misliš šta je kao on? To će biti malo prije tu šeta, ali baš je. Odmah sam A ovo mu je, primetio kako. ovo mu je rođen, samo gnezdo pre. Aha, Željko. Ženka će to... I on je Ženka. Ženka. A jeste. Pa ide, Ženka. Sve ostavio ovo, sve ostavio. Rađeni su. Sve isto. To Sve je isto. interesantno, vidiš, većina svi radi bez kapom pa vrati na kapom. Ja sam opet te uklopio. Pa zato i gube gen taj. Više nama malo, više ono tu. Pa nikad nije teo, da. Znači, mogu da lete 5 sati gore na prelete, mogu da lete 14 sati na prelete. Znači, kad dolje pustiš, znači, kad dolje. Ali kad dolje. Znači, ono je dole. Ja ima zvanično, ima, ja sam dao kao pile, sam ga dao da ga klopa čovjek i poslije sam rekao prije to za tebe. Zato je zvanična nedelja za nedelju, znači jedna nedelja, znači zato je Beograd, Srbiju i Jugoslaviju. 13.45, 14.05, Jedna, takmičenje jedna ekipa, drugo Ne, takmičenje vidiš, druga. ovi naprimjer takvi su isto. Vidio sam meni, je snimio ove zlako i dvoje. Aha. Ovo je veli majka kakvi su. Gdje je to da naćiš? Kao čiope. Svi isti idu. Gdje da naćiš? Pogledaj. Šta, djevče, ono priča? Čega, evo. Šta pričaš? Vaše. Ne. Vidiš kako? Vidi ovdje. Šta je ptica? Nema tu. Ne može ga naš ti kao je sad rekao ovo je ovakav onak. To sve isti budu. Ali što je isti budu? Nema što bude isto sve. Samo pita kao čega, šta me od čega? Što je to? Svi isti. Vidi. Poletno se. Dobre, živo je poletno. Nema ono... Sjede, nema lokovanja, nema tu galame, nema ništa vodnici. Vodnici. Ovo malo, ček što malo da bude oženki? Aha, to na malo što... Da, taj dan. Jebla, majko, ali gole. Da će, brže. Tako sam prodao Žiki. Znaš da je od poštarke potero pile i sad je teo tera za opštinu. Znači, gledaj, iz drugog prskanja 8 sati. I trese se zovemo. Zovemo 11 noću, ne mogu spankaš. Po poštarki. To je to. Pitaj ga.